Odbojkašice Železničara iz Lajkovca nove su šampionke Srbije u odbojci. One su u Staroj Pazovi u petom odlučujućem meču savladale domaću ekipu Jedinstva rezultatom 3-0. Evo danas uspeli da učinimo nešto što nikad u istoriji finala u odbojci nije učinjeno, da je ekipa koja je imala 0-2 dođe do 3-2. Ne znam, čestitam devojkama, fantastične su, čestitam upravi, Lajkovčanima, celom stručnom štabu, zaista mnogo smo uložili truda i rada u ovo i evo na kraju se isplatilo. Nismo osvojili trofej, ali za mene je ova sezona i ovo srebro kao zlato, verujte mi. Vi znate da je ova ekipa, mislim, najmlađa u ligi, da imamo mnogo, mnogo mladih igrača, mnoge su prvi put igrale superligašku sezonu i mi smo igrali finale i izgubili smo u majstorici u petoj utakmici. Prvi set gošće su ubedljivo rešile u svoju korist sa 25-13. Drugi je bio neizvesniji, ipak uz bolji blok i bolju odbranu. Gošće iz Lajkovca su i njega dobile sa 25-23. Treći set je bio i poslednji, jer su u takođe dramatičnoj završnici Lajkovčanke bile bolje 25-21 i konačnih 3-0. Dosta smo mlad tim i niko na početku sezone da nas je nekako pitao da li bi da budemo, da igramo samo polufinale, mi bi ono potpisali i rekli to je to, ne moramo da igramo, u polufinalu smo, ovo je stvarno neverovatno nešto. Vidimo, osvojili smo kup, ispisali istoriju kluba, osvojili titulu, stvarno prvo velika čast je biti u klubu koji je trenutno najbolji u Srbiji i biti sa svim tim ljudima i devojkama i čestitala bi svima na osvojenoj tituli i na sjajnoj partiji. Ovo je prva titula prvaka Srbije za neku ekipu van Beograda u poslednjih 14 sezona. Šampionski pehar je pred prepunom halom sportova u Staroj Pazovi ekipi Železničara iz Lajkovca dodelio Zoran Gajić, predsednik Odbojkaškog saveza Srbije.